Dobar dan, dame i gospode, ovo je Život u trendu i evo, ja sam sigurna da će se danas ženski deo publike veoma obradovati zato što će sa mnom biti dva sjajne momka, oba u svom poslu ovako veoma priznata i istaknuta. Miloše, zdravo. Snežana, dobar dan. Dobar dan i dobrodošao u emisiju Život u trendu. Bolje vas našao. Miloš Pavlović, automobilista i, jel tako, jedini nosilac licence za Formulu 1 u Srbiji? U Srbiji i na Balkanu, da. Wow, to je dosta uzbudljivo, moram da kažem. Ja se slažem, moj sport je uzbudljiv. E pa dobro, ja se nadam da će biti uzbudljiva i emisija Život u trendu. U čemu je razlika između Formula 1 i Formula 3? Moj sport je uzbudljiv, da. Ja čak nemam auto. Nešto što je veoma seksi. A reci mi šta sve to znači? Pa ja bih evo izabrao ovaj točak sa farom. Da li je potrebna hrabrost da se vozi Formula? A jel ti se desilo nekada da putuješ negde pa ti se pokvari auto na putu? E, žao mi je što Beograd nije više grad u kome se neguje pamet. Pa biti sa jednim trkačem je jako teško. Koliko samo puta smo se svi osjetili ponosnim. Ja konstantno sam na nekim dijetama kao neka žena. Na samom početku vodim te da upoznaš autora izložbe koja se zove Fantazmi na točkovima. Dobro, hajde da pogledamo. Hajde da upoznamo i Kolju Božovića, a posle da nastavimo razgovor. Kolja, moram da kažem da je zaista posebna ova tvoja izložba. Više nego što sam očekivala i potpuno drugačije nego što sam očekivala. Da, hvala. Dobro, u svakom slučaju hoću da kažem, kad neko kaže Fantazmi na točkovima, izložba napravljena od nekih delova automobila. Ja sam sad zamišljala delove karburatora, sve od onog masno, onako, znaš, od onih motora, zupčanik. E, a sad, ko će da bira ovaj objekat od koga ćemo da počnemo? Ajde i Miloš. Miloš neka bira. Ja da biram. Pa ja bih evo izabrao ovaj točak sa farom. Može. Dobro. Vrlo interesantno. Kaži mi, molim te, Kolja, odakle, ok, posle ću da pitam Miloša odakle njegova fascinacija automobilskim sportom, ali ti kao primenjeni umetnik i čovek koji predaje na akademiji, moram da primetim da je ovo vrlo ozbiljna izložba i veoma skupa. Pa dobro, ja sam pre svega slikar i moj put do automobila nije išao klasično mladalački, znači nisam fasciniran automobilima, ja čak nemam auto, ja ne vozim uopšte. Mene automobili su pre svega u ovom slučaju, mislim da je to stvar koju sam ja pokupio hodajući ulicom. Znači, ono što me zanima i što u stvari me najviše inspiriše, to su parkirani automobili, neaktivni automobili između kojih moram da se provlačim. Automobili kao objekti, to ti posmatraš umetnički skroz. I zato oni nisu aktivni u smislu da ne gori far, mislim, oni su postali predmeti za sebe i ta tvoja iznenađenost, da kažem, produkcijom ovih radova je upravo moja želja da ovi radovi postanu proizvod za sebe, to jest da oni nisu otpaci automobilske industrije, oni su nova automobilska industrija u mom vlasništvu. Wow, to je zaista umetnički. Konvencionalni automobili sa pogonom na benzin, dizel i neki drugi naftni derivat nestaće do 2070. sa puteva, pokazuje najnoviji izveštaj o budućnosti goriva energetske kompanije Shell. Stručnjaci ove kompanije predviđaju da će razvoj kompleksne infrastrukture za vozila na vodonik smanjiti potrebu za naftnim derivatima, a putnička vozila biće potpuno nezavisna od nafte i drugih fosilnih goriva. Neki proizvođači automobila već su preduzeli i prve korake po ovom pitanju. Honda, BMW i Mercedes-Benz uspešno su testirali prototipove sa pogonom na vodonik, dok je Toyota već predstavila konceptni automobil spreman da uđe u serijsku proizvodnju 2015. godine. A ja sam se odmah pitala gde ovde može da se uključi, da ovo bude funkcionalno. A ovde sam htela da sednem, samo mi je nedostajao jastuk. A Miloše, odakle tvoja fascinacija automobilima? Još imao si 9 godina, mislim da tad baš nisi mnogo se odlučivao prema tome, ili možda jesi, dečaci se igraju kamiončićima i aviončićima još u najranijem detinjstvu. Pa dobro, ja sam se igrao automobilčićima kad sam bio dete, ali u suštini
otkrio sam šta znači prava reč, šta znači reč strast u trenutku kada sam probao karting, imao sam 9 godina. I jednostavno sve ono što je za mene postojalo pre tog dana je nestalo. Shvatio sam da je to nešto što bih želao da češće radim. Na početku je bio hobi, posle toga je preraslo u sport, posle toga je preraslo u posao. Znači nije poteklo iz zaljubljenosti u automobile kao takve? Ne, već korišćenje automobila. Znači sprega mašine i čoveka je ono što je mene zaista zainteresovalo i jednostavno fasciniralo me to da ja postajem deo nečega i da kada vozim ja u suštini postajem sklop sa tim malim bolidom u kome sedim. Nešto što u čem uživam, što mi ispunjava i što jednostavno to sam ja. Postaješ deo mašine. Tako je. Ja sam u stvari loše rekla, ja sam rekla da će se damama dopadati ova emisija, a ovo će u stvari biti jedna skroz muška emisija, kad sad čujem da Miloš ovaj priča o ovakvim tehničkim detaljima u kojima će se 90% naših muških gledalaca prepoznati. A zato smo tu i sa Koljem, zato što automobili imaju određeno simboličko značenje i ovaj, znak su nekakvih kulturoloških promena. Pa hajde tamo da odemo među one farove pa da nam objasniš šta u stvari automobili znače. Oni u stvari reflektuju i neke osobine svojih vlasnika, zato se tako dobro prodaju. Tako je. Oni su danas i statusni simbol, oni su kultni, oni su simbol svojih nacija, simbol svojih država. Zna se kad kažemo ovaj, nemački auto šta je, zna se kad kažemo šta je italijanski auto. Znaš li kad francuski? Kad francuski auto. A reci mi šta sve to znači, ajde da mi koje žene nemamo pojma, znači da nam ti to malo objasniš. Nemački je kao stabilnost, ono dugotrajnost, istrajnost. Pouzdanost, ovaj, izdržljivost, ovaj, neophodna za naše puteve. Opet italijanski auto je ovaj, interesantno, kao što je i zapazila kustos izložbe Mišela Blanuša, ovaj, on je izabran da bude njihove licence italijanskog auta, da budu i naši jugoslovenski i sad srpski ovaj, nacionalni auto. A italijanski u stvari simbol ono dobrog ukusa, ne znam, nije stila. Pa jeste, jeste. I hedonizma i malo te dečačke kulture koja postoji kod nas. Najlepši automobil 2013. je Alfa Romeo 4C, barem tako pokazuje izbor učesnika online glasanja u organizaciji Eurosporta i Internacionalnog autofestivala u izboru za najlepši automobil prošle godine. U anketi koja je trajala od 5. decembra 2013. do 19. januara ove godine, model Alfa Romeo 4C osvojio je oko 40% glasova. Drugo mesto zauzeo je BMW serije 4, treće je pripalo Mercedesu CLA, dok je četvrto mesto zauzela Mazda 3. Miloše, ti si dugo živeo u Italiji, tamo si počeo karijeru. Kako bi ti opisao italijansku autoindustriju? Pa ja kada se pomislim na italijansku autoindustriju, ja pre svega pomislim se na Ferrari, je li tako? Aha. Što je okej, okay, malo viša klasa automobila, ali to je ono što je suštinski Italija. Znači nešto što je veoma seksi, što zvuči veoma lepo. I posle toga možda i zadaje malo glavobolje, ali to nije bitno, to, o tome ćemo kasnije. Kao i ljubav. A francuski? Francuski, pa i... Posle ćeš ti Miloše dati definiciju. Da. Romantičan, udoban takođe. A ti, Miloše, kao automobilista, kako ovaj ceniš francuski automobil? Ja sam više za nemačke ili italijanske, francuske su više, idu na tu ugodnost i po meni su oni u neku rutku pomalo čudni, zato što jednostavno uvek vole da rade stvari specifično na njihov način, francuski način. Što u nekim slučajima i nije loše.
Pa u nekim slučajima nije loše, ali ponekada čovjek uđe u auto i kaže šta sad i treba malo da se snađe, zato meni i oni su malo čudni. Pomenuo si Ferrari, ali koje automobile ti najviše voliš, čije? Ja najviše volim nemačke automobile, zato što pre svega su veoma lepi, imaju precizan koncept, zna se šta traže i kada se otvori hauba, za neko koje je tehničkog, tako kažemo, orijentisan tehnički, sve stoji na svom mestu, što je veoma bitno. Dobro, posle ćeš da nam otvoriš tvoju haubu, da nam objasniš neke stvari. Prema poslednjem istraživanju kompanije Peugeot, u kojem je učestvovalo 2000 ispitanika u Velikoj Britaniji, Britanci su emotivno povezani sa svojim automobilom i priznaju da im je teže da brinu o svojoj partnerki nego o svom limenom ljubimcu. Istraživanje je takođe pokazalo da 17% muškaraca više vremena provede održavajući svoj automobil nego sa lepšom polovinom, a trećina ispitanika smatra da sportski automobil pomaže u privlačenju partnerke. Interesantno je da bi petina ispitanika između 25 i 34 godine više žalila kada bi na neki način izgubili svoj auto, nego kada bi raskinuli vezu sa partnerkom. Rekao si mi, što je sasvim ispravno, kao i svi drugi oblici dizajna, da i automobilski dizajn nosi određene erotske poruke. Odnosno erotizovane, da tako kažem. Uopšte karakteristično za industrijski dizajn, ne samo automobilski. Automobilski, naravno, jer automobil sa sobom nosi tu poruku, to je poruka života između ostalog. I moći, moći, nadmoći. I moći, i dominacije. I to jeste, on je rekao malo pre, nemački automobili su mu najlepši, oni deluju najmoćnije. Ako imate određene biološke asocijacije gledajući moje radove, oni nisu bili namerni. Mislim da su oni uopšte bili inspiracija meni, jer se oni nalaze u industrijskom dizajnu. Danas je i fen je falusan, isto, ja tako doživljavam toliko falusne i moje radove. Po izboru portala Extreme Tech, automobil godine je Mercedes S-klase. Ovaj automobil je u stanju da vozi sam, obilazi pešake i zaustavlja se kada vozilo ispred njega zakoči. Pored toga, ovaj auto donosi i fabrički ugrađeni osveživač vazduha. Najzabavniji auto iz prošle godine prema oceni USA Today je Jaguar F-Type. Ovaj sportski kabriolet dvosed namenjen je onima koji vole brzu vožnju. Još jedan auto o kome se mnogo pisalo je Tesla Model S. On je doneo novi koncept električnog automobila. Do 100 km na čas ubrzava za manje od 6 sekundi, a na kontrolnoj tabli nalazi se veliki ekran osetljiv na dodir koji je dizajnirala kompanija Apple. Najbrži automobil na ovoj listi je Ferrari 458 Speciale, koji brzinu od 100 km na čas dostiže za manje od 3 sekunde, a ispod haube ima 597 konjskih snaga. Sa milion prodatih primeraka širom sveta na ovoj listi našao se i Ford Focus. Najprodavaniji automobil u 2013. godini, lak je za upravljanje, veoma ekonomičan, a dizajn je ocenjen kao najluksuzniji u ekonomskoj klasi. A sada će da nas provoza Miloš Pavlović, samo znaš šta, molim te, nemoj da bude neka onako vožnja kao u bolidu, kao u formuli. Ne, ne, ne. Poštovat ćemo pravila saobraćaja. Nemoj kao u formuli 3, a kamoli u formuli 1. Ajmo. Okej. Dobro. Dakle, poštujemo propise o bezbednosti saobraćaja. Kaži mi, Miloš, ovako kad voziš obične civilne automobile, da tako kažem. putničke automobile, kako onda, kakav je osjećaj? Da li te isto to uzbuđenje hvata kao kada voziš formulu ili karting? Naravno da ne. Ja kada vozim auto, ja uživam u tome zato što volim automobile, znači to je ipak deo mog posla, ali generalno u saobraćaju vozim polako, poštujem propise i jednostavno to je to svakodnevna potreba kroz koju moram da prođem, a moju strast i moj posao ostavljam za stazu. Aha, znači ono, čak ni na autoputu kad voziš i to, ne dođe ti ponekad
Pa možda, da dižeš adrenalin. Možda ako sam u Nemačkoj možda vozim malo brže jer je to tamo dozvoljeno, ali ne, adrenalin, ja sam naučio da svoj adrenalin kontrolišem, zato što moj sport je izuzetno, zahtjeva jako puno, veliku dozu adrenalina, ali zato ja mogu da odlučim kada da to želim da se dogodi, a kada da budem miran. Da, interesantno je ovaj, kod tih adrenalinskih sportova, recimo, koliko ti vremena posle treba da se spustiš? Veoma malo, znači ja imam baš taj pik, kako ga mi zovemo, gde ja uspem da odlučim kada hoću i kako hoću da dignem adrenalin i on naravno u periodu starta trke ili u periodu kvalifikacije ume da bude jako visok, ali posle toga ja ga držim pod kontrolom i jednostavno kad se trka završi ja mogu da kažem da već u krugu kada stajem u boks da sam već smiren. On va pouvoir passer à la mise du champion du Nadan si vous le voulez bien. Pa te posle uhvati pospanost ili nešto? Da. Kao kontra, jel da? Onda posle samo se ono, organizam se isključi, jel da? Tako je, jedan trkački vikend od 3 dana, što je relativno kratak period, toliko je zahtevan da posle toga često se dešava da je meni potrebno par dana da se vratim u neku normalu. Znači, par dana mi bukvalno treba da ja mogu ponovo da funkcionišem kako treba, ja moram da se odmorim. Ponekad dobijem čak i temperaturu. Aha. Jednostavno, organizam padne radi svog tog stresa i napetosti koji doživi tokom tih nekih par dana takmičenja. Kada smo kod priče o brzini i adrenalinu, kada je u toku trke u stvari najnapetije, da kažem? Za mene najnapetiji trenutak tokom jedne trke je situacija kada treba neko da se obiđe ili kada treba da se odbranim od nekog napada. I pored toga, moj omiljeni trenutak jednog trkačkog vikenda je kvalifikacija, jer tada daješ sve od sebe, postaješ u neku ruku jedna sorta životinje, jer nema više kalkulacija, nema više razmišljenja, daješ sve od sebe, izvlačiš svoj maksimum i to je u suštini po meni možda i najintimniji trenutak jednog trkačkog vikenda. Miloš, jel te neki put zaustavi policija kad voziš ovako po gradu i jel te prepoznaju, jel ti oproste? Pa nisu nikada trebali da mi oproste, znači uvek je sve bilo okej, ali zaustavljaju me često, jedno mi se desilo 3 puta u jednom danu da me zaustave. Kaže mi kad te zaustave policajci, jer ti njima kažeš da si profesionalni automobilista, pošto ne verujem da te oni baš prepoznaju. Ne služim se time, zato što jednostavno nekako me, jednostavno to nisam ja. Sramota me, ali deši se često da me zaustave, pogledaju i vrate mi samo dokumente i kažu srećnu karijeru. Jel ti piše u vozačkoj dozvoli? Ne piše. Nego te oni naprosto prepoznaju, jel da? Pa da. Muškarci vole automobile. Dešava mi se mnogo često da me graničari ili policajci baš prepoznaju. Pa jeste, pa to je super. Jeste. Da, a i graničarki. Da, i graničarki, opravo si. Godišnji odmor je vreme kada svi žele da se zabave i dožive avanturu, a istraživanja pokazuju da su žene upravo u tom periodu seksualno najaktivnije. U istraživanju koje je sproveo sajt misstravel.com, gotovo polovina ispitanica priznala je da se na putovanju upustila u vezu za jednu noć. Osim što se na odmoru lakše upuštaju veze, pripadnice lepšeg pola odmor doživljavaju i kao priliku za eksperimentisanje, pa je 10% njih priznalo da tokom odmora promeni i do 5 partnera, dok je trećina rekla da je imala jednog momka u toku leta. Voziš svuda, jel da? Kada negde putuješ, recimo, ili ideš kolima, ali voliš da se voziš kolima? Volim, posebno kad imam društvo. Znači, ako treba da putujem do nekih 1000-1200 km, ja volim da to uradim automobilom, zato što sam mobilan, mogu da stanem gde hoću, da radim šta želim. I onda, ako imam čak i malo više vremena, onda, na primer, sakupim društvo, 2-3 ljudi, s kojima volim da provodim vreme i jednostavno tako krenemo, na primer, ka Barceloni,
iz Milana i stanemo u Santipeu na ručak, pa onda stanemo malo kasnije na večeri negdje drugdje i tako. Aha, jesi strpljiv vozač ovaj, ovako kaže, kad nisi na stazi recimo, ili tebe nerviraju saobraćajne gužve, kao i sve nas obične smrtnike koji nismo automobilisti? Ne, mene ne nerviraju saobraćajne gužve, posebno nekada sam u Beogradu, jer to su toliko male gužve, čak i one najgore su u suštini meni male, ali svestan sam da pored mene su osobe koje se možda ne bave ovim sportom, tako da kada vidim baku ili deku da vozi, naravno da mi je jasno da će voziti malo sporije, tako da apsolutno nisam nervozan dok sam za volan. Kaži mi, ja voziš i u Londonu, dosta dugo si živeo, u Srbiji, gde si živeo, u Velikoj Britaniji? Živeo sam blizu Londona, da. I kako je tamo bilo, s leve strane? Sa desne strane, da. Nije mi bio problem volan sa desne strane, ali ono što mi je bio problem je ulazak i izlazak iz Londona, znači ponekad se izgubi ceo dan radi gužve samo da bi se izašlo iz grada i to su, na primjer, prave gužve na koje sam ja navikao, zato što sve mora da se planira sa mnogo vremena za provođenje u saobraćaju. U čemu je razlika između Formule 1 i Formule 3? Da li je potrebna hrabrost da se vozi Formula? A je li ti se desilo nekada da putuješ negde pa ti se pokvari auto na putu? Žao mi je što Beograd nije više grad u kome se neguje pamet. Pa biti sa jednim trkačem je jako teško. Koliko samo puta smo se svi osjetili ponosnim? Ja konstantno sam na nekim dijetama kao neka žena. Inspirisani snagom prirode sa ciljem da usavrše negu kože i učine je izvanrednom, Multiaktiv kozmetika je razvila ekskluzivne proizvode koji sadrže čak 80% filtrata puževe sluzi. Povodom predstavljanja novih proizvoda urednicama ženskih magazina, portala i beauty blogova, organizovan je Multiaktiv dan potpuno drugačije nege. Dobrodošlicu u luksuzni ambijent predsjedničkog apartmana hotela Hyatt gošćima je poželjela direktorka prodaje Dragana Grujić. Ona je predstavila dosadašnje aktivnosti Multiaktiv kozmetike i najavila novitete. Direktor kompanije Damjan Korda naveo je na koji način posluje ova kompanija, prioritete u proizvodnji i planove za dalji razvoj brenda. Vesna Jelenić, direktorka proizvodnje i razvoja Multiaktiv kozmetike, detaljno je predstavila nove proizvode i objasnila na koji način puževa sluz deluje na kožu i šta je čini tako izvanrednom. Filtrat puževe sluzi je jedna jako dragocena kompleksna aktivna komponenta koja je savršeno izbalansirana aktivnim sastojcima. U sebi sadrži kolagen, elastin, hijaluronsku kiselinu, prirodne antibiotike i alantoin. Svaki od ovih sastojaka je već veoma poznat u kozmetičkoj industriji, koristi se u velikom broju kozmetičkih proizvoda, ali ovdje je sve prirodnog porekla, tako da mnogo efikasnije deluje na kožu. Multiaktiv proizvodi na bazi filtrata puževe sluzi u sebi sadrže 80% ove dragocene aktivne komponente i njihovim korišćenjem poboljšava se hidratantnost kože, smanjuju se postojeće bore, preventivno se utiče na nove bore, uklanjaju se akne, ožiljci, smanjuje se crvenilo. Za pozitivno dejstvo filtrata puževe sluzi postoje naravno kliničke studije, ali mi smo i u okviru Jukohemije testirali ove proizvode. Kao što su kliničke studije pokazali da se već za 2 nedelje korištenja ovih proizvoda hidratantnost kože povećava za 21,7%, a elastično za 51%. Sve gošće koje su poželele osnaženu i regenerisanu kožu mogle su je i dobiti, jer su kozmetičarke hotela Hyatt bile zadužene za tretmane nege lica. Prisustvo inženjera tehnologije gošće su iskoristile i kako bi saznale zanimljive informacije o aktivnim komponentama i njihovoj primjeni u kozmetičkim proizvodima, a na licu mesta prikazan je i postupak pravljenja kreme. Multiaktiv ekskluziv krema i serum namenjeni su i ženama i muškarcima svih životnih dobi i svih tipova kože. Veoma su prijetnog mirisa i lagane teksture. Novi Multiaktiv proizvodi na bazi filtrata puževe sluzi zaista su posebni. To uslovljava i specifična aktivna komponenta koja ih stvarno čini jedinstvenim na našem tržištu. Puževa sluz je u kozmetičkoj industriji u svetu proglašena čudom, a ako uzmemo u obzir to kako puževa sluz deluje na našu kožu, onda zaista možemo da kažemo da taj epitet i zaslužuje. Kozmetika na bazi filtrata puževe sluzi se koristi već u svetu, popularna je u
Americi i u Aziji i naravno u Hollywoodu. Multiaktiv kozmetika kao kozmetika koja prati trendove odlučila je da plasira ovu vrstu proizvoda na domaće tržište i mi se svakako nadamo da ćemo naići na dobar odziv kod potrošača. Nadamo se da će naši stalni potrošači, ali i neki novi potencijalni kupci razumeti da je ovde zaista reč o vrhunskom kvalitetu i da će ovi proizvodi stići baš do onih potrošača kojima je nega zapravo ulaganje u sebe, a ne izdatak. Novi multiaktiv proizvodi mogu da se pronađu u ekskluzivnim parfimerijama, u odebranim drogerijama, u Lili apotekama i Mercator hipermarketima. Povratne informacije od potrošača govore da će proizvodi od puževe sluzi postati omiljeni proizvodi za negu i podmlađivanje i na našem tržištu. Miloš Pavlović danas sa nama, automobilista. Danas nismo u Formuli 1, ali jednog dana šta znam gde ćeš ono prvo da voziš sada kada ti sponzori budu se konačno pojavili. Šta će biti, Monte Carlo ili... Pa ja se nadam da će biti Monte Carlo ako bude Evropa, ako ne možda preko okeana negde, vidjet ćemo. Aha, dobro, javi nam, molim ti kad postaneš toliko slavan i bogat, nemoj da zaboraviš na nas. Neću. Ne misli o životu trendu. Da dođemo do sounda stvarno, da slikamo taj bolid i da te vidimo kako si pre trke, u toku trke i posle. E, a sada rekao si da kada otvoriš haubu, onda ovaj sve ti je jasno. Da vidimo. Onako, šta je za tebe najuzbudljivije kod automobila? Da li je to ovaj dizajn ili udobnost? Kod mene najzanimljivije kod automobila je kada otvorim haubu i pogledam šta se nalazi upravo u njemu. Zapravo ovo je, gledamo srce jednog automobila. I ovo je, na primjer, jedan motor koji je jako dobar, zato što iako ima manju zapreminu, ima dosta konjskih snaga, više od 200, i jednostavno čini ovaj auto specijalno. Jel ti se desilo nekada da putuješ negde pa ti se pokvari auto na putu? Desilo mi se. I? Jel znaš da se snađeš sam? Morao sam da naučim. It's a big mistake and it's very embarrassing. More than anything else, the sheer burning embarrassment of it for the team is just too hard to take. It will never happen again. If there's any question, over a radio message, over a pit stop, it'll be repeated and repeated when the guy's coming down the pit lane on the limiter. Agencija Wind Communication proširila je svoje delovanje i na oblast sporta i predstavila Wind Sport i svoje klijente, sportiste Milicu Mandić, Ivanu Maksimović i Andriju Prlainovića. Ja sam kroz svoju karijeru imao prilike 100 puta susretnem sa raznim novinarskim pitanjima, sa raznim nekim situacijama koje su možda mogle da se izbjegnu u nekom momentu. Ono što je nas negde izdvaja u odnosu na možda neke druge marketinške agencije jeste što mi imamo to znanje sportsko. Mislim da naši sportisti ne komuniciraju dovoljno sa medijima i ne komuniciraju dovoljno sa sponzorima pre svega, dok je to u svetu već potpuno normalna stvar da svaki od vrhunskih sportista ima svoj PR agenta, da tako nazovemo, ili čak agenciju koja se bavi time. Dobrodošli u centar Linea Snela. Mi smo centar za mršavljanje i oblikovanje tela. U našem centru vežba ćete kao prave dame, zahvaljujući našim aparatima, termoslim i body warm. Vežbanje u termoslimu podrazumeva vežbanje pod dejstvom infracrvenih zraka i na temperaturi 37 stepeni. Time se postiže ubrzano sagorevanje masnih naslaga, jer je naučno dokazano da pod dejstvom infracrvenih zraka i temperature od 37 stepeni masne naslage se troše najviše u te energetske svrhe, tako da je efekat vežbanja 3 do 4 puta veći u odnosu na klasično vežbanje. U termoslimu se rade vežbe za celo telo, s tim što akcenat stavljamo na najkritičnije regije. U svemu tome vam pomažu naši stručni terapeuti koji vam prave individualni program vežbi, daju vam savete o ishrani, tu su za vas u svakom trenutku i pomažu vam da zajedno stignemo do željenog cilja. Kako deluje termobajk? Termobajk takođe deluje uz pomoć infracrvenih zraka, znači isti je efekat pojačanog sagorevanja, ubrzanog sagorevanja masnih naslaga, samo što vežbanjem na termobajku ciljeno delujemo na donje delove tela, odnosno na stomak, bokove i bedra. U principu, znači, isti efekat kao termoslim, samo je malo jači akcenat na donjim delovima tela.
Nakon vežbanja sledi zaslužen odmor u sauni Body Warm. Body Warm je posebna vrsta saune u kojoj kombinujemo efekte aromaterapije, hromoterapije i ozonoterapije. Time vraćamo koži potrebnu elastičnost i tonus, što je vrlo bitno, pogotovo kod većih gubitaka težine kada koža mora da se nahrani i da bude lepa i zdrava. A ko će bolje da potvrdi kakvi su rezultati u centru Linea Snela nego klijentkinja koja je evo trenutno vežba? Veoma sam zadovoljna programom Linea Snela, tu sam već 3,5 meseca, izgubila sam oko 10 kilograma, znači to nije neko brzo skidanje kilograma, ali na zdravi način i to je ono što je meni najbitnije. Naglasila bih 3 stvari zbog koje dolazim u Linea Snelu. Prvo je vežbanje, dakle gradim sportski duh, posle svakog vežbanja se apsolutno vide rezultati. Druga stvar je način ishrane koji sam promenila u potpunosti uz stručnu konsultaciju svoje terapeutkinje. I dakle, treća stvar koja po meni nije toliko bitna za skidanje kilograma, ali je veoma važna za savremenu i užurbanu ženu, to je vreme koje odvajam samo za sebe i onih 15 minuta u sauni je dakle nezamenljivo. Sa Milošem Pavlovićem smo danas u emisiji Život u trendu, automobilistom i nosiocem nagrade za lični doprinos karting sportu, Karting History Makers, je li tako? Tako je. I imaš još neku veoma lepu i vrednu nagradu od Svetske automobilske federacije koja se zove recimo Best Sportman. Tako je. E pa to je jako lepo. Jeste. Čestitam. Hvala. To veče pored mene dobili su još neki veoma ugledni automobilisti isto tu nagradu, tako da biti sa njima kao što je na primjer Ricardo Patrese i još neki drugi, to je posebna čast. Dobro, ti si tad već prestao da se baviš kartingom, jesi već tad bio prešao na Formulu 3 ili si još bio u kartingu? Ne, ja sam prestao s kartingom već 97. Znači ja sam već bio u penziji što se kartinga tiče. Aha, pa je li to inače samo za klince sport ili prosto tebi došlo na red nešto ozbiljnije? Što se karijere tiče, da, to je samo za decu. Rekreativno ne, to je i za odrasle. Ja i dan danas se bavim ponekada kartingom zato što je veoma dobar trening. Formula A boys, away we go then. And the start of the race and once again Pantano makes a good start. Now Courtney comes back at him again. These two having a wonderful battle. Courtney goes a little wide mid part of the corner but Pantano can't get through once again. A kaži mi, da bi se vozila formula, je li neophodno da imaš to karting iskustvo ili ne? U stvari jeste neophodno, zato što pravi temelj je karting. Ko nema karting na internacionalnom nivou, on ne može da bude kompletan vozač. Svi aktuelni šampioni sveta Formule 1, svi najbolji vozači imaju tu podlogu. Među vozačima, ali i neko iz pobedničke ekipe. Zaista veliki, veliki uspeh. Moram da primetim da si, ja sam pomislila da si dosta visok za vozača formule, jer one koje sam ja videla, među onim najpoznatijim koje sam ja uživo videla, oni su onako baš onako i niski i sitni momci. Ali si ti rekao da ima izuzetaka? Ima izuzetaka. Ja sam među onima koji su, nova generacija vozača je višnja, s tim što, eto, ovo je neki limit, ovo je visina koja je Batona, Webera, Vernija. Znači, moje telo može da stane još uvek konformno u jedan bolid Formule 1. Ali ako imaš 2-3 kila više? To je naš najveći problem, zato što težina mora da bude niska, što niža, radi centra gravitacije. I ja konstantno sam u nekim dijetama kao neka žena, ali dobro, to je deo mog posla. Umor, depresija, nesanica i upala desni mogu biti i znaci nedostatka folne kiseline, koja se inače može naći u spanaću, pasulju, blitvi, peršunu, telećoj džigerici i brokoliju. Jedna od glavnih funkcija folne kiseline je produkcija crvenih krvnih zrnaca, koji prenose kiseonik u sve telesne ćelije i tkiva. Manjak ove kiseline za posledicu ima anemiju, a dovodi se i u vezu sa povećanim rizikom od pojave Alzheimerove i Parkinsonove bolesti i osteoporoze. Svetske zdravstvene institucije predlažu redovno konzumiranje lisnatog zelenog povrća, odnosno pasulja i sočiva u zimskom periodu.
Prava stvar za vašu kosu. Ervamatin losion. Hiljadama godina muškarci i žene su tražili rešenje za slab rast kose koji se završavao opadanjem do potpunog gubitka. Probao sam sve da rešim problem perut i masne kose. Najzad sam u tome uspeo upotrebom Ervamatin losiona. Stvarno radi. Ervamatin preporučujem kod genetskog opadanja kose, opadanja kose na pečate, usled stresa, kao i kod hroničnih oboljenja kao što su šećerna bolest i poremeći rada štitne žlezde. Ervamatin deluje u tri faze. U prvom mesecu u potpunosti eliminiše perut i masnoću i obnavlja koren kose. U drugom mesecu u potpunosti zaustavlja opadanje kose, a treći mesec i dalje kosa ponovo počinje da raste. Posle intenzivnog opadanja kose počeo sam da koristim Ervamatin losion. Na moje veliko oduševljenje, ne samo da je zaustavio opadanje, već je pospešio i rast nove kose. Zato svima vrlo rado preporučujem Ervamatin losion. Pre godinu dana kosa mi je postala slaba i tanka. Frizer mi je preporučio Ervamatin losion i posle par meseci upotrebe kosa mi je ponovo postala jaka, čvrsta i bujna, zahvaljujući Ervamatinu. I zato pomozite vašoj kosi da postane ponovo zdrava, bujna i sjajna uz moćni Ervamatin losion. Prava stvar za vašu kosu. Ervamatin losion u apotekama. Ervamatin losion možete poručiti i putem telefona 011 313 9854 i 063 747 6378. U Estetik centru Dr. Weiss danas se bavimo najzastupljenijom temom koju smo obrađivali tokom cele godine, a to je urastanje noktiju. Zbog čega dolazi do urastanja noktiju? Kod koga najčešće urastaju nokti? Da li deca muku muče sa urastanjem noktiju? A odgovore na sva ta pitanja će nam dati doktorka Milica iz Estetik centra Dr. Weiss. Prvi problem koji osobe imaju jeste bol, nakon toga dolazi crvenilo, otok, a u nekim poodmaklim stadijumima može se javiti i gnojenje i prisustvo granulacije, odnosno tog divljeg mesa. Imamo primer jedne naše pacijentkinje koja ima urastanje na oba palca. Na ovom desnom palcu može se videti i prisutna mešovita infekcija, odnosno bakterijska i gljivična. Naravno, crvenilo, granulacija, gnojenje i otok oba palca. Nakon podološke obrade i 7 dana nokti izgledaju ovako, a samo nakon mesec dana, nakon prve obrade, vidite dva potpuno zdrava nokta. Drugi prikaz slučaja je gospođa koja ima gljivične promene na nokatnim pločama. Nije se javljala lekaru iz straha da će joj čupati nokte i nakon samo nekih 15 minuta do 20 najviše, njeni nokti su izgledali upravo ovako. Imamo prikaz gospodina koji takođe ima problem sa urastanjem i na palcu i na drugom prstu. Sve ove promene, odnosno upalna stanja, su nestala i njegovi nokti sada izgledaju ovako. I samo za kraj da dodam da su sve ove metode brze, bezbolne i vrlo efikasne. Kaži mi, šta ti radiš, kako izgleda tvoj kondicioni trener, trening kada nisi u bolidu? Kako se rekreiraš, recimo, sad kad si u Srbiji? Pa, ja idem dva puta dnevno u teretanu. Dva puta dnevno. Ono što je za mene najbitnije je ova ovde mašina. Znači, za mene je bitno da radim kardio vežbe, izdržljivost i jednostavno, kod mene ne treba da se grade mišići, već da se gradi elastičnost, izdržljivost. I to je to. Znači ja na ovoj mašini provedem svaki dan barem sat i 15 minuta, sat i po, u zavisnosti od dana. Jutros ja sam pretrčao nekih 15 km i to mi je bilo za opuštanje. 15, da. To je moj neki minimum. Treniram da srce brzo povrati niski broj otkucaja posle velikog napora, znači posle puno krivina, kad si na pravcu, da tvoje srce što pre nadoknadi umor koji si stekao nekoliko sekundi ranije.
Miloše, kao jedini nosilac licence za Formulu 1, ne samo u zemlji našoj, nego i na Balkanu, kaži mi šta je potrebno, da li je potrebna hrabrost da se vozi Formula? Pa ja ne bih to nazvao, ja ne bih rekao da je potrebna hrabrost da se vozi Formula. Znači, svi mi kada krenemo da se bavimo time, mi se zapravo zaljubimo u taj sport. Svesni smo da sport nosi određenu dozu rizika. Ne bih rekao hrabrost, već odlučnost, spremnost. Hrabrost dolazi u malim dozama kada je to stvarno neophodno, u nekim obilaženjima, ponekada kada se odlučiš da preuzmeš na sebe neku dozu rizika. O svom putu do uspeha preko trnja do zvezda danas za Život u trendu govori vaterpolista Andrija Prlainović. Teško je sigurno dati neku definiciju šta je uspeh, jer razni ljudi se pojavljuju i po novinama i u medijima koji tu i ostaju dosta dugo, ne zbog nekih svojih rezultata, jednostavno jer su isforsirani od strane medija. Lično moje priče, mislim da je u sportu dosta to jednostavnije, lakše razdvojiti neko ko je uspio od onog ko je manje uspio, mislim, i pogotovo smatram da su najuspješniji oni kojima zaista treba pridati najveći značaj, koji su dugo na vrhu, kao što je recimo Novak Đoković u tenisu. Stiče velikih stvari i velikih uspjeha, oni zaista ne dolaze preko noći, to su retke situacije da neko preko noći ili postao prvak u sportu ili ne znam, istaknuti glumac, pevač, bilo šta. Ljudi koji su došli do velikih rezultata, do velikih uspjeha, znaju koliko su truda uložili. To da nam ne treba niko se zavarava da je to bilo ovako. Evo nas na treningu kondicionom sa Milošem Pavlovićem, automobilistom i vozačem Formule. Neću da kažem Formule 1, jesi se uopšte takmičio? Znam da si imao par pehova, da si recimo u Americi se pridružio nekom timu koji na kraju nije nastupio na tom prvenstvu. Jesi uopšte se takmičio sa Formulom 1? Ne, bio sam blizu u par navrata, ali nikada nisam uspio da dođem do Formule 1. A do koliko godina ti tim sportom u stvari možeš da se baviš? Ja gledam na to da je autosport jedinstven sport, znači vek trajanja nije kao drugim sportovima nas sportista, traje duže i neko uđe sa 18, neko uđe sa 30, neko sa 25. Ja još uvek težim ka nekom svom ostvarenju, što ne mora da znači da je specifično Formula 1, i vidjet ćemo dok ću dospeti. A postigao si mnoge dobre rezultate sa Formulom 3, pa kaži mi, u čemu je razlika između Formula 1 i Formula 3? Pa, Formula 1 je malo više sofisticirana, ima više konjskih snaga, koriste znači sve delove koji koštaju malo više, ali u principu to je to, nema velike razlike. Ali u stvari je bolid isti i tehnika vožnje? Sve isto, apsolutno. Znači, ko želi da bude uspešan na Formula 1 mora da prođe Formulu 3, zato što apsolutno način razvijanja, rada, vožnje je apsolutno identičan u odnosu na Formulu 1. Uslov da nam bude bolje i da budemo bolji je usavršavanje, ali i samokritika. I zato u našoj sasvim novoj rubrici Beograđanin danas govori Neda Ukraden. Kad sam ja prvi put došla u Beograd, Beograd je bio, naravno jeste, ne samo evropska metropola, nego je bio svetska zaista. Grad pun božanstvenih različitosti, intelektualaca, svetskih faca, pametnih ljudi i grad u kome se negovao taj neki i ironija i taj neki humor sofisticirane, ali pre svega pamet. E, žao mi je što Beograd nije više grad u kome se neguje pamet. Prilično je isplivala glupost u svim oblicima, od politike do muzike. Žao mi je i uvijek mi je u stvari drago vidjeti neko pametno lice, nešto pametno, neko pametno delo, predstavu, reviju, i uvijek nekako bi, ono, da je toga više malo. Gledaju nas svi, a
Beograd ima najlepši, ja mislim, geografski položaj. Ja neću reći na svetu, to je uvijek naravno preterivanje, ali sigurno u Evropi je jedan od najlepših položaja koji jedan grad može da ima. Da ima i te brežuljke, da je na dve reke, da je jedan raskršnica civilizacija evropskih i svetskih puteva. I to je nešto što retko koji grad ima prirodno, jel? E sad, zavisi od ljudi šta će od njega napraviti. Hoće li napraviti razvalinu, neuredne i prljave neke ulice, ili će unositi lepotu u sve, kao što unose Italijani, kao što unose Francuzi, kao što na kraju krajeva sve nacije koje se brinu za sebe i svoje i pretke i potomke. Dobro, doveli smo Miloša Pavlovića u relaks zonu gde možemo na miru da ga pitamo o onim škakljivim temama muško-ženskih odnosa. Videla sam na internetu da ti je status single. Dobro. Je li to zastarelo ili? Ne, ne, to je aktualno. Aktualno, dobro. E sad, znaš šta me interesuje ovaj? Da li vozač formule, da li za njega bolje ako, je ovaj, ako ima devojku ili ženu ili ako nema? Pa ja mislim da to sve zavisi od perioda, životnog perioda kroz koji neko prolazi. Ja u ovom trenutku sam veoma srećan i živim, prolazim kroz jedan pozitivan period svog života, ali smatram da dajem najbolje od sebe onda kad imam pored sebe osobu koja me dopunjava, zato što me to smiruje, daje mi neku sortu podrške, stabilnosti i to je nešto što može da mi pomogne, a ne da mi odmogne. Vozači formule su isto tako veoma omiljeni među ženama, pa kakav je tvoj utisak po tom pitanju, kako se boriš? Pa, dobro, pa možda da kažemo da rizik koji je vezan za naš sport privlači devojke, ali ne znam, ja kada se bavim svojim poslom, kada sam na stazi, tu nema posla za ženski svet. Aha. A ovako, kad sam van svog sporta, onda sebe ne doživljavam kao sportistu vezanog za autosport, već kao jednu normalnu osobu i pokušavam da to shvatim na taj način. Mnoge žene, pa čak i one koje okolina smatra privlačnim i lepim, nisu zadovoljne nekim delom svog lica ili tela. Istraživanja pokazuju da samo 4% žena sebe smatra lepim. Kada su nezadovoljne dame drugi procenjivali, dobijale su daleko više ocena od onih koje su same sebi davale. Kada muškarci procenjuju ženu, gledaju je kao celu sliku, dok žene posmatraju parcijalno, odnosno analiziraju detalje i pojedinačne telesne karakteristike. Tako rade i kada je u pitanju samo procena, što objašnjava rezultat istraživanja koji pokazuju da često nismo svesni svoje lepote. Miloše, ja sam te dovela u relaks sobu zato što znam da kada naporno treniraš i da ako voziš formulu, posle toga ti treba neko vreme za odmor. Kako se relaksiraš kada završiš trke? Generalno više volim da budem sam posle nekog intenzivnog trkačkog vikenda, što znači 24 sata da provedem sam sa sobom ili u šetnji, u prirodi, a posle toga mi najviše prija porodica, prijatelji i meni drage osobe. A kaže mi, te drage osobe, naročito ženskog pola, da li one imaju razumevanje za taj tvoj stil? Jel mogu one da shvate da ti želiš da budeš sam i kako da kažem, jel uspevaju da ih to ne povređuje, da ne kažu čekaj pa ti to znači da ti mene ne voliš ili kako već mi žene znamo da rezonuje? Pa biti sa jednim trkačem je jako teško, zato što ja prvo putujem često, drugo živim u odnosu na moje obaveze i na ono što zahteva moj sport, što znači da najviše vremena provodim u avionu ili u hotelu, jer konstantno moram da se krećem. Ali s druge strane isto tako i lepo i zabavno biti s jednim vozačem, zato što adrenalin koji doživljavam ja doživljavaju i osobe koje su okolo mene. Tako da. Kao na primjer prestrave se da li ćeš iz neke krivine da izađeš bez kvara i na svojim nogama kad izađeš iz bolida. Pa otprilike i doživjeti ceo jedan trkački vikend, život jednog tima, to je nešto jako lepo što nije
treniram svakodnevno, zato što vozač je vrh jedne strele, ali da bi strela funkcionisala potrebno je da sve ostalo bude u sprezi. Sad još malo da se opustimo pa da nastavimo razgovor. Važno. Ideš na jogu ili tako nešto? Ne. Opuštaš se sam od sebe? Sam od sebe, da. Organizam učini svoje? Tako je. Išao sam kod psihologa svoje vremeno. Aha. I neke vežbe upražnjavam, ali ne jogu, nešto svoje. Neke meditacije? Meditacije. Aha, super. Imaš ti dosta tajni koje nam nisi otkrio. Ali dobro, nećemo baš sve tajne da otkrijemo ovoga puta. Dovoljno što smo saznali da si single. A to sad na Facebooku sve dostupno, šta da vam radim? Vi mladi volite te statuse da kačite. Pa dobro, to nema na mom Facebooku, ali okej. Okay. Nekako sam našla u nekom intervju, ono kao piše status, single. Da, možda, da, ali sam, da. Zato sam te pitala da li je to zastarela informacija. Od skora sam single neki, 4 meseca. Dobro, sad posle ove emisije kad nagrnu obožavateljke, gotov si.